I ćao drugari, dobrodošli u još jedan vlog. Danas u vlogu se vozimo. Uf, kako se lepo čuje ovaj motor. Evo ga Šone. Malo se vozimo po gradu. Treba da se nađemo sa Ćofijem. Nešto ti se ne čuje motor, e? Šta je, neće da upali, a? Pustio sam mu da radi ventilator i pa neće da upali. Hoćemo da gulimo motor, ne znam je 20. Ajde, ajde, neće biti prvi put. Joj, vrat. Ne, vrat, je, pustio sam da radi ventilator. Kakva budala? Jo, kakav ludak. Ostavio da mu se ohladi motor. Ček, stani. I to je taj krastavac. A ja ću guram ti sebi. E, ubaci u novu tog. Slušaj, novu tog. I samo u prvu voćiš kad ti kad ti jedin zelo. I ne poću u start. I drugi paču. Pa dobro, ne diram. A ne znam da upali, upali mu ti. Znači, samo, ne, ne se dobro. Znači, ne utra. U prvu voćiš i pužiš paču. Pa paži na poroču. Aha. Današnji motovlog učimo Filipa kako da upali. Pa što dovoljan je jedan da gura. Brate, je motor 2020, to ne možda upali. A čekaj, zar nema on, brate, onaj? A ne znam što mu izlači ako ne vlači. Pa to. Nemoj, vidi ga. Zgazit ćeš nekog. Daj mi ključ. Čestitam za motore. E, hvala, brate moj, hvala. Kako nekako mali motor, je. Nema čak ni litar motor, je. Da. E, ne primeti se da se tvoj ne čuje, znaš. Drugare, da nastavim našu temu, uzeo sam jaknu, znači nisam imao jaknu za motor, videli ste verovatno u većini mojih klipova, evo ih ovde, ova dva krastavca. Pa celu liniju? Šta? Pa celu liniju, samo to. Ceo. Oh.
lako prođeš. E pa, drugari, da se vratim na priču. Kao što rekoh, konačno sam uzeo jaknu. Verovatno svi znate, već nisam uopšte kupio jaknu. Videli ste to u klipovima. Imao sam uglavnom neku ili zimsku jaknu ili onu neku kao, ne znam ni ja, za obezbeđenje. Ne mogu ja da setim šta sam sve nosio. U nekim trenucima sam pozajmio i Šonetovu jaknu. Tako da, mislim da je konačno vreme bilo da kupim, pošto je, jel te, ovo zbiljniji motor, mislim da je konačno vreme da kupim kožnu jaknu. I tako, eto, kupio sam je, počastio sam sebe za rođendan. Uz to su mi pomogli Shone San i Yamaha, to jest Yamaha Platner. Kod njih sam uzeo jaknu. Evo, možete ovde pogledati kako izgleda ta jakna. I ćao, drugari, ko nije pogledao Shone to video, evo, možda ga pogleda sad. Šalim se, naravno, drugari. Kao što glasi tema ovog videa, znači, vreme je za opremu. Konačno, posle dužeg vremena, uzeo sam jaknu. Dakle, tamo novim putem da se zahvalim Šonetu i Yamahi Platner na ovoj jakni. Da je ne za jakna. Ne znam koliko se vidi ovde, možda je malo mrak. Evo, ako vas interesuje cena ove jakne, da znate. Savršena jakna, konačno, ovaj, eto da imam i ja jaknu. Uzeo sam svojom crvenom bojom da mi se slaže uz motor. Eto, videli ste kako izgleda jakna. Idemo do Yamahi da vidimo još kacigu neku. Hoću uzmem drugu kacigu, ova mi je čim pređem neku malo ozbiljniju brzinu, krene da mi svira kao orkestar. I, drugari, ona si sa Yamahe. Moram da sačekam Ćofija i Šoneta, pa da uđemo svi zajedno. Ne znam gde su oni nestali. Nema ih. Evo ga Šone. I evo ga Ćofi. Evo ga ovde ovaj glavanja što je jedva upalio motor. Ćao, brate.